Ljudi, stigla sam na moje omiljeno mesto. Ja ne mogu ovo da vam opišem koliko sam ja srećna kad ovde dođem. Samo da vam pokažem kako izgleda. Ferrari F512M. Njihova maksimalna brzina kažu da je 350 km na sat. Sada se nalazim u pravoj meki. 911 GT2 RS Club Sport. Specijalno izdanje Bugatti Chirona 110. ANS mu je oznaka. Dobro jutro, dobrodošli u novi video. Ja sam Maja, vi ste na kanalu Hot Heels. Možete da vidite ovde oko mene samo šljašteći glamu. Šalim se, evo nas u Dubaju. Došli smo nekom prilikom koja je prirodne teme i idemo na jednu svadbu kasnije. Sada sam želela da iskoristim priliku da vas odvedem negde gde smo bili prošli put kad smo bili u Dubaju. Mislim da se sećate, u pitanju je jedan salon automobila. Ja sam sa njima u kontaktu i uvek me zovu kad god sam tu da napravim recenziju ili da pogledam šta imaju novo i da snimimo. Tako da, evo, čekam sada taksi, idem da vidim šta se dešava i koliko će nam trebati vremena tamo s obzirom da su velike gužve. Mislim da sam na svakom ćošku vidjela nekoga iz Beograda i javila se. To je nevjerojatno koliko je Dubaj postao Beograd. Tako da, eto, vidimo se za sekundu. Ljudi, stigla sam na moje omiljeno mesto u Dubaju. Kakve plaže i okeani, more je ostalo. Ovo je meni broj 1. Kad smo kod kupovine polovnjaka, tu je naša aplikacija Car Vertical. Uz pomoć koda Hot Heels dobijate 30% popusta na istu. Ona je jako korisna, znači kada kupite ili se interesujete da kupite nekog polovnjaka. Konkretno ovde smo naveli BMW trojku, to jest BMW M3. Imamo sve na njoj. Imamo kilometar sat da je dobar, imamo pravni status da je dobar, a oštećenja tu piše da je potrebna pažnja. Tako da imamo ovde galeriju slika koje pokazuje do kakvih oštećenja je došlo. Konkretno mislim da je bilo nekog sudara, evo imamo obeležje da je M motor, ali ispod haube, ispod prednjeg dela se baš vidi da je oštećenje velike razmere, tako da kada izađemo odatle možemo da vidimo da nismo pronašli ni jedan detalj u vezi sa krađom ovog vozila i da je sve ostalo u redu. Takođe, kilometar sad pokazuje da je prešao 157.167 kilometara i da nije pronađen ni jedan problem u pravnom statusu. I imamo dva upozorenja, to je dva zapisa za ovo vozilo, da je oštećeno zadnji i prednji deo. Takođe, ovde je procena štete do 600.000 dinara i sve ostalo da, što se tiče prirodnih katastrofa, nije pronađeno. Tako da, Car Vertical aplikacija, vrlo korisna stvar i svuda u svetu veoma poznata. Downloadujte Hot Heels kod i to je to. Ja ne mogu ovo da vam opišem koliko sam ja srećna kad ovde dođem. Ima puno novih vozila, o nekima smo dobili neke baš neobične specifikacije, a posebno o ova 4 lepotana ovde. Sad ću da vam pokažem. GTR, ljudi. Vi ne razumete. Vi ne razumete ovo. Ali ovo je žuti. Ne znam da me veže žuta boja, zato što sam jedan auto imala davno kad sam bila klinka u baš ovakvoj boji, ali ovo, samo da vam pokažem kako izgleda. Ne mogu da vam opišem ovu sreću kad sam videla ovaj auto. Zapravo, relativno skoro, pre par godina, me je brat upoznao konkretno s ovim modelom, pošto je on veliki ljubitelj. Vi ne razumete šta ovaj auto može. Sad ću malo bolje da vam ispričam, a čisto da vas uvedem u priču o tome. Mislim, ovo je strašno. Vidi boju. Bože, dragi, kakve G klase, ljudi i ostalo.
Ne. Ovo je another level. Ali stvarno treba da se razumeš i da znaš šta je ovo da bih voleo. Jer, znate kako, ženama su uglavnom ovakvi automobili jako ružni. Vidi pelne BBS. Pogledaj. Jo, Bože. Jo, Bože. Pogledaj. Bukvalno mi nije dobro. Vidi ove. Ću, kakve su pelne. Sekund samo da vam pokažem. Pošto ključevi su kod menadžera, ako menadžer nije tu, čuvaju ih kao suvo zlato. Vidi ovo. Vidi ovo. Ma, strašno. Motorsport, Main Sport, Bože. Ovo nikad nisam videla uživo. Oni su mi prvi zapali za oko i mi smo ulazili. Oni su se uparkiravali, zapravo ovaj žuti je bio tamo do izloga. Provešću ovde kvalitetno vreme. Kao što sam rekla, počinjemo kod GTR-a. Znam da ste svi zaljubljenici u GTR-a. Imamo jednog koji viđemo na Dedinju, znate koji košarkaš ga vozi. Ajde u komentarima da čujem šta mislite o njemu. Inače, ovaj GTR je specijalno izdanje koji su Japanci proizveli. On je najlakši, ako ne i najlakši zapravo od svih GTR-a. Ima 580 konjskih snaga. Najlakši je, ima neki spoiler, ima puno karbona. Videli ste BBS felne, mislim da su one ekstremno lake felne na njemu. Samo da vidim. Nisam sigurna, ali mislim da jesu. Unutra ne smemo da uđemo. Snimila sam malo pre baš i ove njegove specijalne oznake. Naravno, rekli su mi da je prošao ceo svet i da je bio na nekim izložbama koje su onako poprilično bitne i značajne. Unutra, ono što je zanimljivo jeste da je volan na desnoj strani. Sad nisam sigurna zašto, morat ćete da mi oprostite, ali svakako, naravno, manuelac je u pitanju. Kažem, 580 konjskih snaga. Ubrzanje mu je nerealno, moramo da obratimo pažnju na spoiler koji je od karbona i u zelenoj boji, kao i retrovizori i ovo malo ovde, da kažemo ovaj wing koji se nalazi ovde, naravno GTR, da samo se zapamti kada se vozite iza njega o čemu se radi, Skyline čuveni, Mainz, šta reći, N-Spec Nur, znači totalno jedan auto koji ne možete da vidite svakodnevno na ulicama, samo na nekim specijalnim eventima, sajmovima, događajima i to oni kako kažu, kako mi je rekao menadžer, mora da traži specijalno neko ovlašćenje od nekog vlasnika. On je trenutno na prodaju, ali kaže da se vlasnik dvoumi od čitavih, ne znam, verovatno 10 godina da li će ga prodavati ili ne, s obzirom da ima ogromnu kolekciju automobila ovde u Dubaju, a među omiljenima mu je GTR. Pa ne znam ni zašto ga prodaje. Znate šta mi je fascinantno? Što me ovaj ksenon svetla kada vidim u mraku onako iza dok smo na ulicama me podsjećaju pomalo na one BMW, one Angel Eyes, ali ona baš starija. Ne znam da li se sećate, stavit ćemo sada u videu, ali stvarno svaki od ovih GTR-a izgleda neverovatno i onako svaki je na svoj način. Ono što možemo da kažemo o ovom motoru konkretno jeste da je Twin Turbo 3.6, da ima od 400 do 600 konjskih snaga zavisnosti od toga kakav je motor i koliko je čipovan ili kako mi kažemo u narodu buđan. Omori Factory koji možemo da vidimo ovde ovaj logo jeste kompanija koja se bavi samo ručnim sklapanjem ovakvih modela, specijalno olakšani za neke trke, verovatno staze i ostalo. Tako da još jedan primjerak koji ne možemo da vidimo svuda. 2.6 litarski redni, Twin Turbo, 6 cilindara. Ono što mogu da vam kažem jeste da je njegova konjaža, to je konjske snage od 280 do 320 konjskih snaga. Ovde sam morala da otvorim i neke konkretne specifikacije jer on je legendarni. Znači od 0 do 100 za 4,9 sekundi. Maksimalna brzina mu je preko 250 km na sat. Ima čvršće ogibljenje, ima karbonski prednji spliter, veći zadnji difuzor što ćemo sada da vidimo i napredniji sistem kontrole trakcije. Da vidimo da li je to tačno. Jeste. Evo ga. Ima dodatne aerodinamičke elemente. I inače ovaj V-Spec, kako ga zovu, je napravljen za one, da kažemo, ozbiljnije entuzijaste
na stazi, tako da je onako totalno pripremljen i može, ja mislim, rame uz rame da stane sa onim nekim Porscheima njegovo godište, lagano. Ne znam šta pre da snimim. Ferrari F512M. Ne znam da li se sećate videa koji sam snimila s njim, onog šaljivog, kako ležim bukvalno na podu, gledam ga zaljubljeno i maštam kako se vozim nekom Provansom. 5-stepeni menjač, rekli smo da je vazdušno aspirisan, da je poslednji model Testarosse i da mu je vrednost preko 1.000.000 evra. Snaga je 440 konjskih snaga, snaga motora i ono što ga pokreće. Pitali smo da li možemo da startujemo, ali nam nisu dozvolili, naravno. Pogotovo ovakve primjerke koje su pravi raritet kod nas u svetu, svuda. 500 Nm, mislim da samo kako čujete može kosa na glavi da vam se podigne, kako čujete njegove specifikacije. Očuvan je u neverovatno dobrom stanju, mislim da je ovo prva farba, ima ovih malih ogrebotinica od onog održavanja i farbanja, neverovatan auto. Baš hoću prvo da pređem sve ove raritete i starije modele, a onda da se uputimo na tamo ono sveto trojstvo i ono sve što isto sigurno vas sve zanima. I ako se pitate zašto su ogradili ove modele ovde i ne daju da se priđe, u pitanju su modeli koji su jubilarni, napravljeni za 70-godišnjicu postojanja od prvog bolida Ferrarija. Ovde se konkretno nalazimo kod Ferrarija LaFerrari Aperta 2017-2016 godište. Njihova maksimalna brzina kažu da je 350 km/h, ali nešto ne verujem, mislim da može to i mnogo brže. Konkretno ovo je prešao 3700 milja. Sad ne znam u kilometrima koliko je to. Znam da su očuvani neverovatno i da izgledaju bolesno dobro. Bukvalno nemaju ni jednu ogrebotinu. Imaju 250 konjskih snaga, 900 Nm, što je, ja mislim, retkost i što nikada nećete vidjeti uživo, da sklop motora nosi ovako neke oznake. Odmah sam videla da je ovaj konkretno crni prodat, a sivi se prodaje, tako da neverovatno, eto, oni su ga ostavili da ljudi gledaju i da se dive ovakvom automobilu. Ferrari Enzo 2003. godište, 660 konjskih snaga, automatski menjač 6 brzina, neverovatan automobil. Mislim da mu je težina oko 1300 kg, ako se dobro sećam. 350 km/h mu je maksimalna brzina, 650 Nm, kao što sam rekla, 660 konjskih snaga. Dovoljno je samo da kažem da kopčanje ima u one 3 tačke, da sedite i da poletite. Neverovatan auto. A boja? Strašna. Ferrari iz 89. godine, zapravo 1989. F40, sve na njemu je jedinstveno, nepromenjeno i u originalnom stanju. Petostepeni manuelni menjač, šta bolje nego manuelac koji je iz 89. Ferrari, koji je prešao samo 11.000 km. Sada se nalazim u pravoj meki. 911 GT2 RS Club Sport 2019. Martini Racing verzija koja je konkretno ovde obogaćena ovim materijalom. Svi znamo o čemu se radi. Karbon je na svakom ćošku, koraku ovog automobila. Roll cage totalno pripremljen za neke trke i samo sređen za stazu. Imamo čuvene ove tačke koje se nalaze ovde za lako menjanje guma. Ono što mogu da kažem, 700 konjskih snaga, 750 Nm mu je obrtan moment, pogon mu je na zadnjim točkovima, 7-stepeni PDK menjač sa pedal shifterima, svi znamo šta je to, tako da ajde da zavirimo, da vidimo kako izgleda unutra i kao što znamo, vozili smo se već u nekim trkačkim automobilima kada nemate ovo suvozačevo mesto, pa vam oni dodaju sedište čisto zarad komfora i toga da se provozamo s nekim od trkača. Izgleda neverovatno i naravno njihov volan koji je obogaćen sa svim pedal shiftovima i shiftericama. I vidite, ovo je meni omaž svim GT2 RS lepotanima. A odmah pored nas GT3 RS. Ovo je, mislim, 2022. ili 3. godište. Karbon, izdovi, hlađenje. Sve o njima smo već prošli. Vejsah, RS, oprema. Znači, kako prolazim pored svake ove GT3-ke,
To je nešto neopisivo osjećaj. Mislim da mogu ovako da sedim danima i da ih gledam. Sada se nalazimo kod Porsche 918 Spydera koji se proizvodio od 2013. do 2015. godine. Ono što ga odlikuje, što je drugačije od ostalih, jeste da ima pogon na sva 4 točka i da ima 2 elektromotora. Jedan se nalazi napred, a jedan pozadi. Ima 7-stepeni PDK menjač, kao što sam rekla, 4x4 pogon i neverovatno je to što je on jedan, ja mislim, među posljednjim atmosfercima. Tako da, eto, još jedna ekskluzivna prilika da vidimo ovakav auto, a i motor od 0 do 100 za 2,6 sekundi. Električni domet ima oko 19 km, a težina mu je oko 640 kg. Sad, ko pogodi koji se auto nalazi ispod ove cerade dobija nagradu od Hot Heels ekipe. Tako da, ajde da ga samo snimimo ugrubo, pa pogađajte u komentarima, a onda ćemo da dodelimo jednu lepu nagradu. Ovo što sada vidite na kameri je Ford GT koji se proizvodio od 2017. do 2022. godine. 3.5 mu je motor, zapravo V6 Twin Turbo snaga od 650 do 660 konjskih snaga, što je neverovatno. Obrtni moment i 750 Nm i ovo je jedini automobil koji je Ford proizveo da je hiper automobil. Naravno, pogon mu je na zadnjim točkovima. Imate prilike da čujete malo njegov zvuk i kako on izgleda. Ovo što je zanimljivo jeste da su mu performanse od 0 do 100 za 3 sekundi, maksimalna brzina 350 km/h. Ima aktivno vešanje koje isto možete da vidite. Što se tiče aktivnog vešanja, spušta se i podiže nevjerojatno brzo. A recite mi sad na koji automobil, to je brend automobila, vas podsjeća ovo staklo i ovo što mu je ovako sve transparentno i prozirno. Ono što mogu reći jeste da je Ford brend automobila koji ima među najdužim tradicijama na tržištu, zapravo svetsku tradiciju na tržištu automobila. Tako da, eto, potrudili su se da napravi jedan hiperautomobil. Kratko je trajala njegova proizvodnja, čitavih 5 godina od 2017. do 2022. Ali dobro, okej, ja mislim da je skoro sve zahteve ispunio i da može rame uz rame da stane s nekim u njegovom rangu trkačkim automobilima. Inspirisan je Le Mans pobednikom iz 66 i napravljen za proslavu 50. godišnjice. A ono što mogu da kažem jeste da je njegova vrednost početna od 500.000 pa ide do milion i 500.000 evra. Neverovatno. I imamo još jednu Ferrari Lapertu, kao što smo imali crnu i sivu iz 2017. i 2016. godine. Ova izgleda još atraktivnije i još lepše. I sada vidimo kako je kad se ovaj roll bar otvori. Totalno drugačiji utisak i dojam imamo o automobilu i verujem da je, iako je pun karbona, spreman za neko poletanje uz neku francusku rivijeru, Cannes, Monaco, Nica, Azurna obala. Stvarno auto koji je greota što sedi ovde i ćuti. Neverovatno. 510 konjskih snaga, 470 Nm, Ferrari Scuderia Spider koji se pravi od 2008. do 2009. godine. Jedan znak nam je skrenuo pažnju, jeste da su ga konstruisali ili ti spojili F1 konstruktori, kako da se izrazim, ili ti proizvođači, ili ti specijalni inženjeri koji se bave i čitav tim i da je ovaj World Championship zapravo da se sa njim osvajale. Ne mogu da nam daju informacije šta, kada i gde i šta su osvojili, ali jedan izuzetni primjerak koji je napravljen u 499 primjeraka u čitavom svetu i njegova oznaka je Ferrari 16M Scuderia. Obrtni moment, rekla sam, 470 Nm i pogon je na zadnjim točkovima, naravno, jer kako ovaj auto da ne bude zabovan ako nije pogon na zadnjim točkovima. Težak je čitavih 1600 kg, ima neke sitnice koje su od karbona, ali nisu mu toliko posvetili pažnju da ga nešto olakšaju. Naravno ima ono jako tvrdo ogibljenje, sportsku šasiju i evo, zanimljivost, karbon koji se nalazi ovde iza sedišta i totalno onako drugačiji. Možemo odmah da zaključimo da mu je menjač na volanu, naravno, šifterici su tu i izgleda wow, ovo nisam videla nikad uživo, ali zaista očuvan i stanje je neverovatno dobro. Nijedna grebotina, održavan, mažen i pažen. Wow, wow. A
sada smo naišli na specijalno izdanje Bugatti Chirona 110. ANS mu je oznaka. Težak je samo 2000 kilograma, a zapravo ono što ga odlikuje jeste ovaj blue karbon koji se nalazi, od kog je ceo napravljen i čitava njegova šasija. Ima 1500 konjskih snaga, 1600 Nm, a najviša brzina mu je 420 km/h. Ljudi, da li možete zamisliti šta je ovo? Mislim da je ovo, ako ne među najbržima i najbrži automobil ovde u salonu. Imamo ovde i oznaku koja se nalazi. Imamo ovde da je u pitanju V16. Mislim, ovdje imamo sve, ne moramo mnogo da mislimo. Auto, fantastičan. Ovo nisam videla nikad uživo i ovo je jedan od zaista rariteta u ovom salonu. On je napravljen povodom 110. godišnjice Bugattija. Imamo ovde i oznaku koja to govori. Vidite da je sve, čitav ovaj bočni deo, zapravo ceo od ovog blue matte karbona. Neverovatan auto, a unutra naravno sve odlike Bugattija ima. On je 2021. i odmah smo dobili informaciju da je prodat, tako da svaka čast. Od opreme mogu da vidim da se proziru plavi konac, plavi stitching. Zapravo imamo ovde 110. godišnjicu, obeležje na samom sedištu i da je u crnoj nekoj mat koži. Zaista neverovatan auto. Neverovatan, ne sam da ga diram, ali izgleda zmaj. Šta da vam kažem, osim da sam želela ovog puta da pređem samo neke raritete i neke novitete koje su oni ovde dobili. Malo smo duže čekali na ovaj Media Pass. I evo, ovo je trajalo par sati. Znate da ja ne želim da izađem odavde. Znači, ovo je meni raj. Uopšte me ne zanimaju ni izlasci, ni plaže, ništa. Zanima me samo da ovde provedem što više vremena. Samo da vidimo gde ćemo izaći. Još malo ću da vas ovde, ima puno dece, znači ne dozvoljavaju svima ulaz i ne može svako da snimi, ali evo, ukratko ću samo da vas provedem i da sednemo do ovog kafića i da napravimo neki recap. Zaista, ljudi, ovdje što se vidi u Dubaju ne može nigdje da se vidi i to je nešto neverovatno. Ono što od automobila ja ovdje vidim, ne mogu da vidim nigde u svetu. I zaista sam srećna zato što imamo jako lepu saradnju sa First Motorsom i zato što nas, evo, zovu već, mislim da je ovo 3. put da smo ovdje došli i da smo napravili jedan lep video, ovako manje više neobavezan, ali sam želela čisto našim ljudima da približim neke raritete i neke starije automobile. Njihova proizvodnja je počinjela od 80-ih pa negdje do 2000-ih, 2000 neke godine. Uopšte nisam htjela da se baziram na ove paprno, ekstremno, najnovije, skupe i da, evo, mislim, ti najnoviji, na njima je i akcenat. Ali, eto, ono što hoću da vam kažem jeste da tek kad dođem ovdje shvatim da zaista autoindustrija nema limiti, nema granice i ono što je neverovatno jeste da kako je automobil stariji, tako je njegova vrednost sve veća, pogotovo kada je njegov stanje ili ti condition, kako oni kažu, sada su mi objašnjavali, dobro. Tako da, eto, imamo neke raritete, imamo skup automobila koji se nalaze ovde, čiji je vlasnik zapravo, pogotovo ovih LaFerrari i LaPerta, dozvolio i dao i dogovorio se sa njima da mu oni plaćaju, sad ne znam da li na godišnjem, mesečnom nivou, da oni budu ovde i da se nalaze ovde i da mi možemo da ih gledamo zaista i da im se divimo. Neke su imali prilike i da čujemo i da vidimo kakav je to zvuk i šta oni proizvode. Vidjeli ste Ford GT, neverovatan auto, nisam ga nikad vidjela uživo. To je jedini Fordov super automobil koji su oni napravili. Tako da šta reći, ja ću još malo da vam usnivim, idem da popijem kaficu i da, eto, uživam jedno sat vremena ovo da zove me drugarice, neko društvo i muž i kaže šta radiš ti tamo više, rekao ljudi, ja ne želim da odem odavde, meni je ovde prelepo, mislim šta reći. Tako da vidimo se u sljedećem videu, pogađajte o kom se auto radi, tu vam je malo pre ove rekapitulacije, dodelit ćemo jednu lepu nagradu. Vidimo se ponovo i komentarišite mi da li vam se sviđa ovakav tip videa kad je vlog u pitanju. Tako da veliki pozdrav od svih nas. Ćao!